Drugu godinu zaredom Parada ponosa protekla bez ikakvih incidenata. Država obezbedila punu bezbednost građana, a huligani ozbiljno shvatili poruku države da se nijedno nasilje neće tolerisati, ocenjuje stručna javnost. Mislim da ovoga puta naša vlada, pretpostavljam da je to bila odluka vlade, da je ona sasvim solidno dala do znanja ono što će se uraditi, uradit će se u ovoj zemlji, više niko ne može da se maltretira. Drugu godinu zaredom Parada ponosa u Beogradu protekla je bez ikakvih incidenata. Država ni ovog puta nije dozvolila nikakve probleme i bezbednost građana nije bila ugrožena ni u jednom trenutku. Atmosfera je, kažu učesnici, bila neuporedivo opuštenija nego prethodnih godina, a stručna javnost smatra da su huligani ozbiljno shvatili poruku policije da se nijedno nasilje neće tolerisati. Procenama za bezbednost učesnika Parade ponosa bilo je angažovano oko 5000 policajaca, čak 1000 manje nego prošle godine, što govori da je MUP dobro procenio situaciju. Parada ponosa održana u nedelju prošla je bez jednog incidenta. Ne samo na trasi od Kralja Milana do Trga Republike gde se kretala kolona, već i u okolnim ulicama. Da je policija, kaže bivši operativac državne bezbednosti Božidar Spasić. Ranije ste imali, ne smete da izađete u ulicu, oni dođu inat, pa se biju s policijom. Danas država pokazuje pravu svoju jačinu, država štiti svoje granice, država štiti svoj integritet, država štiti ostalom i poredak. Ne može niko više nikoga ugrožavati u ovoj zemlji i mislim da ovoga puta naša vlada, pretpostavljam da je to bila odluka vlade, da je ona sasvim solidno dala do znanja ono što će se uraditi, uradit će se u ovoj zemlji, više niko ne može da se maltretira.